pyjamas les plus lourds doivent être placés sous le siège devant vous. Les autres pourront être rangés dans les coffres. Les portes et issues doivent rester réglées. Fermeture des portes de l'avion. Prenez soin d'éteindre votre appareil avant de le ranger. Kao s nama je primakla tu čašu hladnog Johnija i pogledom me pozvala da joj priđem ja. Marina moje ime je, a sutra idem rekla je, a ja menjao bih sve za noć kraj nje. Marina moja duša te zove, na jastuku mome da sanjamo snove. Ja želim da me gledaš u oči, želim sa tobom baš sve ove noći. Marina moja duša te zove, na jastuku belom da sanjamo snove. Ja volit ću te kao nijedan i bit ću večeras samo tvoj lični Don Juan. Prvog pogleda sve jasno bilo je ko dan, a sudbina je imala za nas drugi plan. A ja radio sam sve da oči je zaborave i prešao bih ceo svet za noć kraj nje. Marina moja duša te zove, na jastuku mome sanjamo snove. Ja želim da me gledaš u oči, želim sa tobom baš sve ove noći. Marina moja duša te zove, na jastuku belom da sanjamo snove. Ja volit ću te kao nijedan, bit ću večeras samo tvoj lični Don Juan. Tiho rekla je, ne zaboravi nikada ovu noć. Ako je suđeno, srećemo se mi nekad ponovo. Marina moja duša te zove, na jastuku mome sanjamo snove. Ja želim da me gledaš u oči, želim sa tobom baš sve ove noći. Marina moja duša te zove,